gospodo, Srpska radikalna stranka je danas uspešno počela predizbornu kampanju. Dobro bi bilo da još nekoliko puta dovedu Federiku Mogherini da govori u Skupštini, a možda da dovedu i državnike iz onih agresorskih zemalja koje su nas bombardovale, to bi bilo još interesantnije. Videli ste šta je režim sve uradio da se izbegne publicitet našem otvaranju kampanje, međutim, to je bilo neuspešno. Uspeli su na državnoj televiziji da ukinu ton i ništa više. Mi smo danas izneli zapravo ključnu tačku svog programa. Nećemo u Evropsku uniju, hoćemo integraciju sa Rusijom. I ostalom, videli ste na kraju Saua Vučiću, mi smo rekli šta mislimo o celom Vučićevom režimu i ovom njegovom današnjem potezu da dovede Federiku Mogherini u Narodnu skupštinu. Izvolite, imate li vi neko pitanje? Izvolite. E, šta slušate Boška Obradović, što je najobičniji idiot? Ljotićevac. A kad se kaže Ljotićevac, onda elementarna ljudska svojstva se tu gube. Znate ko je bio Dimitrije Ljotić? Ne, uopšte me ne smeta ništa, jer mi smo opozicija za sebe. Mi nemamo skoro ništa zajedničko sa prozapadnim političkim partijama. Jer ovi prozapadni kandidati, partije koje podržavaju, za nas su gori od Vučića i od naprednjaka. I to vam neprekidno ponavljamo. A možda oni iz toga izvlače zaključak da mi imamo neku spregu, ali od toga ne... Videli ste kako je Vučić pretio kad je napuštao? Nisam uspeo da razaznam. Neka je pretnja bila, mahao je prstom, ali nisam uspeo da razaznam. Ne. Pa, videlo se po njemu da mu je bilo krajnje neprijatno. To ste mogli svi da zapazite. Izvolite. Pa to je veoma teško, teško je dobiti notare, prvo su ih okupirali naprednjaci i mi možemo računati kad oni završe posao. Postoje opštine gde smo uspeli za sutra nekolicinu da obezbedimo, ali uglavnom danas nam prođe celi dan bez ikakvog rada na tom poslu. Pa ovde ima jedna srećna okolnost, što nam se ne žuri, jer je krajnji rok sledeća nedelja, ne ova sad, nego sledeća. A redosled kandidata na glasačkom listiću se određuje žrebom. Jeste. Oni su pokazali jednostavno svoju samovolju time što su uzurpirali sve notare. A nemaju neke konkretne koristi od toga. Što će mahati da su prvi podneli listu i ništa više. Odnosno da su prvi podneli kandidaturu. A hoćemo sigurno, nema sumnje nikakve. To je 10 dana pred nama. Imate li još pitanja? Miro, šta je s tvojim pitanjima? Bilo neprijatno? A Mogherini je voj, kako je bilo? Ništa ona nije nadjačala. Poslanicima vladajuće većine dali su slušalice, ali nisu mogli da ukinu naš glas, a na državnoj televiziji uopšte nije bilo glasova iz Skupštine, samo je prevodilac govorio, nije bilo ni glasova Mogherinijeve, baš sam ja tako saznao. Dobro, ali ima tu jedna stvar, svi ruski mediji javljaju kao senzaciju kako smo organizovali doček Mogherinijevoj u Narodnoj skupštini. Pa on se sagnuo da mi šapne nešto, ali to ne mogu da vam kažem. Nema smisla. Imate li još pitanja? Hvala vam.